Pevač Bora Drljača preminuo je sinoć. Porodice i prijatelji se opraštaju od legendarnog pevača, a sve koje smo pozvali, uključujući i Evro Ojdanića, zatekli smo u suzama. Pored Ere, razgovarali smo i sa pevačicom Malom Ćanom, koja je sa Borom imala duetsku pesmu, a sa kojom je bio veoma blizak kućni prijatelj. Ja sam tako reći prva saznala vest o njegove smrti, javio mi je njegov sin. Mi smo svi veoma dobri prijatelji. Sa Borom sam se čula gotovo svaki dan, a posljednjih 10 dana bio je veoma neraspoložen, nije mogao da razgovara, komunicirao je samo putem poruka. I ja sam sa njim tako svaki dan komunicirala. Osjetila se velika razlika za njih 10 dana. Nije želeo da viđe druge ljude. Pretpostavljam da ga ne bi zatekli u tako teškom stanju. Nije mogao ni do toaleta da ode sam, rekla je Ćana. Rekao mi je, bolje mala i da umrem nego ovako da živim, kaže pevačica, što nju posebno rastužilo. Bio je jako dobar čovek. Vole da se šali, žene su ga volele, a on to nije koristio. Više je voleo da se šali. Imao je 2 žene koje je voleo. Sve ostaje bio deo njegove potrebe da se šali i da sa svima bude neposredan. Toliko puta smo sami putovali. Nikad nisam doživjela neku ni najmanju neprijatnost od njega, rekla je Ćana.